postoji ono čuveno novinarsko pravilo o tome šta je zanimljivo, kaže se. Nije nikakva vez da je pas ujeo čoveka, nego bi bila da je čovek ujeo psa. U svakom slučaju, neko nekoga mora da ujede. Da bome, kakva bi bila vez da je čovek pomilovao psetance kojemu se vrzmalo oko nogu? Nikako. Zatrpani vestima o nesrećama, strahotama, raznim gadostima, postali smo prilično slepi, gluvi, tupi za malecne, obične, nežne, prijatne i lekovite pričice o tome kako niko nikoga nije ujeo, nego ga eno lepo pogledao, pa još i pomilovao. Jer mi, kanda, više ne obraćamo pažnju na ono oko nas, što je nešto lepo, prijatno i obično. Držimo da nam to pripada, uzgred i pride, još gore da to i nije ništa naročito. A to je kivo život. Kuku nama, ako njega nestane. Zbog toga ću se, znam, dobrano namučiti dok se setim i ispričam makar nekoliko pričica koje primećuju, izdvajaju nešto lepo. Izvinite, ja za malo da zakasnem. Mic po mic, prođe leto, dođe jesen, vreme za svadbe i veselja. Neko izračunao, na današnji dan se u Srbiji tera, brat bratu, najmanje 3000 svadbe. Dakle, puta dva, jednako 6000 mladenaca i 6000 samo kumova, tek koliko starojka, vojvoda, devera, novih tašti i svekrva, nakon čadi reduša. Računajte sami koliko je to svatova danas okićeno ruzmarinom i srpskom trobojnicom. Jedna svatba puta 100 svatova jednako 300.000. Gospode, koliko će pojesti, popiti, prosuti, kume, izgoreti kesa? Odjednom 3.000 muzika. Bogu gore milo, pogleda dole, rešti peva Srbija. Lepu smilju izvedoše i ženi majka sina. Svi svatovi u kolo svatova zasuhvate, lepom i radosnom granicom zemlju da obeleže. Kamo sreće. Popovi i matičari padoše s nogu. Čestitamo i mi. Pročitao sam jednu zbirku naših narodnih zdravica. Bože, lepih, srdačnih, nežnih, pametnih reči. Kume, stari svate, domaćine i svi ostali svati zvani i odabrani, dižem čašu zdravlja naših mladenaca. Bog im dao srećan i dug život, ukrašen sa dve kćeri i tri sina. Neka se sa svojom decom ponose, kao nebo visinom, kao more dubinom, kao zec brzinom i lisica mudrinom. Neka nam dragi Bog sačuva mladence od rula mosta i podrugljiva gosta, od tesna sukaka i besna bošnjaka, od psa garova i provaljenog krova, od kratkih gaća i visokih kopriva, čandrljivih žena i pijanog sina, od rakije brljoke i veštačkog vina, od pijanog Turčina i ljutog Srbina. Amin. Lepo zdravice, samo ko će izdržati zdravice kad krenu? Broje se dok se ne izgubi broj. Prva za pomozi Bože, druga u dobri čas, treća za svetu trojicu, četvrta za četiri evanđelja, peta za pet mučenika, šesta dobrodošlica, sedma u zdravlje mladencima, osma komšijska, deveta kumovska, jedanesta, već sam izgubio račun. Lepo je ženiti se.
Ono posle je malo teže. Govorio mi je često jedan prijatelj. Njemu je to bilo prešlo u naviku. A baš je ovo nešto lepo što se danas ugodilo. Biti svat na jednoj velikoj srpskoj svadbi od 300.000 svatova. Raduj se, Srbijo. Mučenice. Zaslužila si. Živeli.